Dobroveče. Drago nam je da smo ponovo zajedno u krugu porodice. U njemu večeras je ljudi koji simbolišu jedinstvo, slogu, bratstvo, uspeh i trajanje. I baš to trajanje razlikuje ih od zemlje koje više nema, ali čiju međunarodnu skraćenicu Ju uspevaju da očuvaju vrednom i popularnom kroz najdugovečniji rock'n'roll band na ovim nemirnim balkanskim prostorima. Oni su legendarna braća Žika i Dragi Jelić, već decenijama kičma Ju grupe. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Dobroveče, bolje vas našli. Priča o njima i njihovoj porodici toliko je povezana sa bendom, koji opstaje već više od pola veka, da je logično da se priča paralelno, bez posebnih uvoda i kratkih biografija. Uz to, zahvaljujući ljubaznosti reditelja Darka Lungulova, tokom emisije gledamo i sekvence iz filma o Ju grupi, u kojoj je, kako se ističe, stalo 80 godina života, 60 i nešto godina sviranja rock'n'rolla, preko 50 godina grupe i 45 godina jedne bivše zemlje. Pa da počnemo od toga, jesu li zaista vaši životi nekako povezani i sa istorijom Jugoslavije? I da li se istorija i suviše meša nekako u naše živote na ovim prostorima? Žiko. Pa ne znam šta da vam kažem. Ja sam rođen u vreme Drugog svetskog rata i pamtim, mislim, polaskom u prvi razred osnovne škole, pa onda drugi, treći. To su sve bili neki petogodišnji planovi i tadašnje novo osnovane Federativne Republike Jugoslavije. Tako da, kad pogledam, nekako moj ceo život je protkan i tim nekim problemima koje je imala i tadašnja zemlja, koja se posle zvala i ovako i onako. Dragi, šta vi kažete na ovo pitanje? Pa, šta da kažem? Živjeli smo stvarno u... Mislim, ono čega ja mogu da se prisetim, a to je da smo živjeli u jednoj zemlji koja je postojala koliko nekih... 45 godina, recimo, jel? Vi ste nadživjeli? Imali smo... Da, mi smo nadživjeli. Pa imali smo neke, kažem, slične probleme. Država ima svoje probleme kako da funkcioniše, kako da opstane, tako i mi unutar našeg benda smo imali isto previranja razno-razna. Imali smo opoziciju i ovu vladiću varijantu. Znači, demokratija vlade ipak u bendu. Ne, kod nas je bilo uvek, kod nas je uvek dogovorna varijanta. Jeste, nas dvojica smo dva glasa uvek. Ali kad se dogovaramo, dogovaramo se zaista sa jednim poštovanjem i onog ko drugačije misli nego što ja mislim. I uvek mora da se da neko obrazloženje zašto je to tako, zašto je on u pravu, a ja nisam, ili Žika, ili tako dalje. I hvala Bogu, taj dijalog koji smo mi uvek vodili, ne samo ovaj na sceni, i mnogo je bitnije to, ta priprema za neki nastup i uopšte za funkcionisanje jednog benda, da se priča, da se planira, i to je ono što je dobro. Nekadašnji Dan Republike, 29. novembar, za vas ima poseban značaj. I to 29. novembar 1970. godine. Ko je bio kum i u grupi? Tog 29. novembra 1970. godine, iskoristivši taj datum i neradne dane, Zoran Modli, čovek koji je držao tu diskoteku u Zemunu, u toj sinagogi, predložio da mi sviramo, s obzirom da smo se upravo osnovali, možda prethodnih par meseci. Probali smo intenzivno i nismo imali ime. Tako da je i njegov predlog bio da prisutni u toj diskoteci da predlože oni imena. Između svih ostalih, da ne sad pričam kako smo mi to preturali po toj korpi za otpatke, ne bili našli neko interesantno ime. Baterijska lampa i naiđem na Ju grupa. Miroslav Stanivuk je napisao, tako da mi imamo zvaničnu našeg kuma. On se zove Miroslav Stanivuk. Ne zna s kim igra ko
Ovo je bio prvi rock and roll album gde se praši. Evo, nekako vas prati ta harizma da vas jednostavno vole sve generacije. To je došlo dotle da ste ušli praktično i u školske udžbenike sa pesmom Crni leptir. Kako objašnjavate to da ste jednostavno omiljeni toliko decenija? Pa, verovatno publika prepoznaje ono što mi želimo da njima prezentiramo. Naime, mi uvijek radimo onako kako bi se to nama svidelo, pa ako nešto prođe, a dešavalo se da dosta tih pesama zaista publika zavoli. Da li na prvu loptu ili malo dužim slušanjem. Ovo što ste rekli da ulazimo u neke čitanke ili već ne znam gde, u školstvo, jel? To je dobro, to je lepo, ali znam da nismo jedini, da ima još bendova koji imaju svoje pesme koje se nalaze u čitankama. Žiko, jeste vi jugonostalgičar? Pa bio sam u onom trenutku kada je sve bilo gotovo i evidentno da više te Jugoslavije neće postojati i nekako mi je bilo krivo, pogotovo kad se desilo sve, kada je rasturanje u pitanju, a sad pa i unazad već dosta godina, imam utisak da je i pogrešno bilo što je uopšte postojala ta Jugoslavija i nije morala na kraju krajeva i dovoljna je bila da bude samo Srbija i verovatno bi živjeli lepo bez nekih stresnih momenata koje smo imali i kao društvo i kao uopšte, kao zemlje. Tako da nisam više... Nisam više jugonostalgičan. U filmu čiju premijeru očekujemo, a evo vidjet ćete inserte iz njega, pričali ste, dragi, upravo o tome kako ste vi doživjeli raspad zemlje po kojoj nosite ime. Šta vi kažete o tome? Meni lično sam raspad zemlje u kojoj sam lepo živeo, moram priznati, je teško pao. Sve to što se dešavalo, bilo bi lepo da nije bilo, da nije došlo do tih ružnih stvari kao što je, mislim, rat. Dvoje mogu uvijek da se dogovore, ili u ovom slučaju bilo troje, ili petro njih, ne znam koliko ih je bilo, koji su mogli lepo da se dogovore kako da se mirno raziđu i da ovaj narod živi bez ikakvih problema. Ne možemo da preskočimo jednu značajnu, po meni, temu, a to je kako ste obeležili pet decenija postojanja U grupe na Tašmajdanu. Jedan veličanstveni koncert sa fantastičnim vašim kolegama od Bore Đorđevića, Bajage, Vlatka Stefanovskog, Dade Topića, ali evo i supruga i ja smo bili i uživali svim srcem, ali jedan trenutak je zaista bio onako za mene pomalo otrežnjujući i počeo sam da razmišljam zapravo o godinama kada je Bruno Langer izašao i rekao pa evo, braća zajedno na sceni imaju 155 godina. Ne, nije na mene pokazao. Ja mislim da je on pokazao na Žiku. Na njih dvojica imaju. Ne. Na Dragu ili na mene. A kaže, ako bi se ja to uključio, to je onda preko dva veka. Zamislite sad još ovi drugi autori. To je nekako, zapravo za vas je pitanje, kada čujete te brojke, da li ste na njih ponosni ili ono možda kako bi većina odreagovala da se uplašite od njih? Žiko? Pa ja nisam uplašen. Ja sam svestan svojih godina i retko kad
kako da kažem, nekako na pravi način prihvatam to stanje u kojem se ja nalazim, jer kako da vam kažem, ja jesam po godinama star čovjek, ali ja se ne osjećam toliko staro da bi sad tamo gde živim čekao jutro da svane, pa uzeo štab za pecanje, prošetao do Dunava koji ima možda 50 metara, pecao pre podne, ne znam, nešto radio i kao većina penzionera. Jednostavno, sva ova aktivnost koju imam kada je grupa u pitanju, to mi ne dozvoljava da budem na pravi način, eto da kažem, svestan svojih godina. Evo, Aleksandre, godine po godine. Dragi, samo 5 godina mlađi. Samo 5. Ja sam 5 godina mlađi. Pa nama Žika služi kao reper. On je najstariji u grupi. I ako njemu nešto nije teško, ni nama ostalima nije teško. Tako smo mi to nekako postavili kao realnost. On je čak poprilično neozbiljan za svoje godine, moram priznati. Da. Kako pokazuje tu neozbiljnost? Ja samo volim da se šalim. Vragolast. Ja volim samo da se šalim i kada je nešto baš ozbiljno ili super ozbiljno, ja gledam da prebacim u neku drugu dimenziju, da to ne bude, da se mnogo sekiramo i nerviramo, rešit će se problem i ovako i onako. Eto, to je. Tako, kroz šalu možemo zaista lakše da proguramo nešto što je teško, ajde kažem. Šalom rešavati ozbiljne probleme, ali ono što mi se sviđa, dobro, Žika gazi godine, ne dozvoljava da one gaze njega, ali isto tako ne voli da ga oslovljavaju sa šefe. Otkud to da šef grupe ne voli da ga oslovljavaju sa šefe? Pa ne, to bi šefe. Ono kao, to je popularno. Ja sam iznad vas i morate da me slušate i ono što ja kažem, to je to. Ne, to... Jer, mi smo mala grupa. Nas četvorica u grupi, ako ne funkcionišemo, kako da kažem, kao dragi ja, ajde da kažem kao braća. A s obzirom da nam je i Petar bliski rođak, ne postoji. I tu ne može da postoji šef, ne može da postoji... Jeste po godinama najstariji. Pitaju Petar koliko puta pozove iz Švedske kad ima neku laganu dilemu. Pita mene, ja ne znam Dragije da li zove. Ali, znači, i Dragije zove. I mene zove. I se konsultuje. Ipak mu je to mišljenje neko potvrda njegovih razmišljanja i tako dalje, vrlo bitna i vrlo važna. Imaš želju samo da dođeš i samo da budete tu nešto, da sedite, da mirišemo isti vazduh, da mirišemo isto, da osetim da sam tu gde pripadam oko ljudi kojima pripadam i sa kojima živim ceo život. To je moglo jasno da se vidi upravo u filmu Darka Lungulova, pogotovo koliko je on to sa jednom strepnjom i zebnjom prihvatio da bude član vašeg benda pre 3 decenije, je li tako? Jer je imao posebnu odgovornost baš zato što ste mu stričevi i naravno zato što ste legende u svom poslu. Kako se uklopio Petar i kako uopšte sada ta sinergija mladih i starih generacija funkcioniše, dragi? Kako smo se mi uklopili? Da. Niko ne pita nas kako je nama bilo. Pa, kao sa svakim mladim čovjekom mora da prođete razne... Dečije bolesti, da. Jer on je željan svega, pa mi smo to već prošli na neki način. I onda smo morali stvarno da korigujemo, da se nekako usaglašavamo sa njim, pa da mu ukazujemo na neke njegove želje da to nisu baš dobre za bend ili bit će vremena, pa ono, odložimo nešto, varijante da on malo splasne.
on mlad, agresivan, temperamentan, željan dokazivanja. Međutim, unutar benda mislim da smo mu dosta prostora davali stvarno i da ga nismo ni u čemu sputavali. Pomenuli smo Petra, ali moramo da pomenemo i Radeta. Zapravo je Rade bio u grupi 61. Je li tako? Pa otišao u vojsku i onda je 62. njegovo mesto zauzeo Dragi. Zašto je Rade napustio muziku? Petrov otac. Rade kao, mislim, u porodici od nas trojice, on je nekako bio najmuzikalniji, najtalentovaniji i jako je... brzo savladavao bilo koji instrument uzme u ruke, on je to malo i počne da svira. Tako da gitaru, on je svirao solo gitaru, Dragi je svirao bas gitaru u prvoj našoj porodičnoj postavi, a ja sam svirao ritam gitaru. I kao što na zemunskom koncertu 27. prošlog meseca, kad je izašao Bata Salašanin i predao nam od Zemunaca priznanje i tako lepo izrečene reči, rekao da smo mi kao braća 62. godine u Zemun doneli Shadows, ili mi smo svirali instrumentalnu muziku. I to je trajalo nekih godinu dana i jednog dana samo Rade kaže, meni je ovo jako teško, ja neću više ovo da radim, a on je već završio zanat. On je bio elektroaviomehaničar i kaže, ja idem u vojsku i ja ću da se ženim. Čoveče, sad, pa mi napravili sa sastav, sad borimo se za, kako se kaže, za... pojedinačno za svaku publiku, znači za jedinku. A ti razmišljaš da napustiš sve ovu muku kroz koju smo mi prošli. I tako je bilo. Održao je sebi tu datu reč i tako je postupio. Pa i u filmu kaže jasno da se uopšte ne kaje, da ne žali za tom odlukom. Jednostavno uživa u tom nekom mirnom porodičnom životu. Da, da. Kada je prvo dete, je li tako? Sanda je tada. Da, Sanda je prvo dete unutar. Da, tako je. Rade je zadovoljan svojim životom. On voli strašno Dunav. Strastven je pecaro šaranika su u pitanju. I svakodnevno je na Dunavu. Za razliku od nas dvojice gde smo više na motorima nego na vodi. Ili na biciklama, recimo. Biće reći i o motorima, ali sada otvaramo zapravo možda jednu od centralnih tema našeg razgovora, to je svakako rock'n'roll. I ima jedna pesma za koju kažete da je praktično i ne izvodite. Kaže, ili živiš rock'n'roll ili ne znaš šta je to. Pa za sve ove decenije ste pronikli zapravo u suštinu rock'n'rolla i šta to znači živeti rock'n'roll? Ja koliko puta sam razmišljao i ja ne mogu da postavim tačnu i jasnu definiciju. Ali mislim da neko sa strane to bi mogao da uradi ako bi provodio više vremena. Ili oni koji provode više vremena, na primjer, družeći se sa mnom, i oni bi mogli tačno da kažu. Roker, biti roker ili živeti rock'n'roll, kao, na primjer, Žika Jelić, a to je zbog toga i tako dalje. Ja jednostavno, svestan sam da se izdvajam u nekom smislu i kada je život u pitanju razmišljanja, donošenja odluka i tako dalje, od onog uobičajenog. Jer ne bavim se poslom i ne ustajem svako jutro u određeno vreme, mislim, određenim poslom se ne bavim, koji zahteva od mene ono, da se istuširam, da se sredim, čeka me kancelarija. Ovo je neki, jeste nesiguran način življenja, što je materijalne strane tiče, jer... Zavisite od koncerta. Zavisiš samo od sebe i od svog rada, ali s druge strane,
drugi je način uopšte kompletnog života, života svakodnevnog, pa onda i kada to postavimo na godinu dana, na 10 godina, 20, 30, 40 i tako dalje. Znači, ja drugačije živim nego u većine. A vi, dragi? Pa ja slično, mislim, ipak stalno smo zajedno, pa onda i na neki slično način... Razmišljate. Slično razmišljamo, da. Pa to je način razmišljanja, odnosno uopšte odnos prema životu. Na našu sreću mi smo okruženi mladim ljudima, mlađima od nas. Verovatno mi crpimo od njih tu njihovu energiju. Nas zdravlje služi, hvala Bogu, za sada još nije loše. I to je otprilike to. Mislim, znate, kad nekome kažete, kao što Žika ima 82. godina života, vozi motor, mislim, malo nije normalno na neki način. Sva sreća, ja kad sedim na motor, nigde ni napred, ni na leđima mi ne piše koliko imam godina. Tako da, kaciga i maskirate što više navučem na oči, da me niko ne prepozna i to. Ali čini mi se da je poenta kod rock'n'rolla to što obično ide, ono, seks, droga, rock'n'roll. A U grupa je fantastičan primer kako rock'n'roll može da se živi bez poroka. I čini mi se da naša poruka upravo treba da bude mlađima. Ne, možete da budete potpuno straight, a da svirate najbolje moguće. Kako ste to izveli i kako da pomognemo? Ne samo bez droge, nego i bez alkohola i cigareta. To je, ja ne znam ko je to propagirao i ko je to izrekao. Verovatno, to je neka deviza zapadne. Sklonost ljudi koji se bave rock'n'rollom, većine ljudi, a pogotovo što u ovom našem poslu, kada dođemo na mesto gde treba da osviramo, o, dobar dan, dobrodošli, šta ćete da popijete? To je prvo pitanje. A vi kažete sad, kafu. Ali to... Mi kažemo kafu kao kolo. Tu, znači, mislim, nema prepreke. Nema, pa ja, znači, šta piješ? Hoćeš alkohol, koji alkohol, u kojim količinama? Nema nikakvih problema. Znači, ja... Životno nisam bio naklonjen alkoholu i teško sam ga podnosio. Tako da ja sam se trudio, a izgleda nedovoljno. Nisam vežbao dovoljno da bih mogao da ga podnosim. Tako da ja i dan danas jako, jako u izuzetnim prilikama, eto, kao valja se da se nazdravi. Da. A to, kada je droga u pitanju, to je isto, to mi nikako nije prijelo. Ja sam to probao jednom i nikad više u životu. Tako da, a ono treće, to je valjda normalno u ovom našem životnom veku. Mi smo se u mladosti bavili sportom. Da. Verovatno... To se vidi na fotografijama, izgledate kao atlete prave. Tu smo se lepo inficirali. Da. I jednostavno sport i alkohol ili bilo koji stimulans sa strane ne idu. I ja sam, mislim, što kažeš, Žika, probali smo, da se mi ne lažemo. Da. Mislim, bilo je ponuđeno, pa probaš. Na našu sreću, niti smo, ja bar nisam bio ni pušač, on je još i bio pušač. Jednostavno to, moj osjećaj je kada nešto sam uzeo, da li čaša dve alkohola, ili eto probao marihuanu u to vreme je bilo, to moje stanje nije moje stanje. Ja se ne osjećam dobro. Neću da kažem preplašeno, nego jednostavno ne funkcionišem. Moje misli su potpuno nešto otišle na neku drugu stranu. Zbrkane, ne mogu da ih ja korigujem i to je to. I ne možete da kontrolišete sebe i svesno stanje što je pogubno. Naročito sada mislim da mladi treba upozoravati. Ali, da. Ja mislim da mladi treba da se bave sportom i da roditelji treba da insistiraju kada, bez obzira da li je žensko ili muško dete, da se bavi sportom. Ja sam proveo 10 godina u gimnastičkoj dvorani, svakodnevno najmanje 3 sata. I verovatno i to je uticalo, jer u mom okruženju niko nije konzumirao alkohol, nije pušio,
i tako dalje. Tako da ima to uticaja. Što kaže, društvo utiče. Ne baš uvek i u 100% meri, ali utiče okruženje. Sva trojica sinova sa mamom i tatom izgledaju kao sa razglednice. To je prosto neverovatno. U kakvoj ste fizičkoj formi od najranijih dana? Čak je DIF trebalo da bude izbor. Moj. Nekako od vas, da. Trebao je da bude. Ja sam mislio da je to logično. Dugo sam se bavio, kao što sam pomenuo, gimnastikom i srednja fizkulturna škola bila u Zemunu. A kad se ona završi, onda je normalno fakultet i DIF. Međutim, otac kaže, šta? Kako profesor fizkulture? Kako ti je to zanimanje? Reci, normalno. Inženjer da budeš. Imaš da budeš inženjer. On je već zatrto da ja, njegova deca, ukapirao da mi nismo tupavi, glupavi, da možemo dosta toga da postignemo u životu. I on je odredio, sad ne znam dragi šta je odredio, ali meni da budem inženjer. I ja kažem, pa kako, šta? Kaže, srednja mašinska ili srednja elektrotehnička i ideš dalje na fakultet. On je već imao viziju, u stvari, da ja završim, na primjer, mašinski fakultet, da mi bude smer avijacija. Da. On je već od početka, od osnivanja, bio u JAT-u. Znači, ja ću da se zaposlim u JAT-u i tu sam automatski završio. Siguran, da. Kad je profesija u pitanju. Ja to nisam mogao da prihvatim. Ja kažem, ja srednja fizkulturna, kaže, ne može. Ja onda, ajde, poslušam oca, odem na taj, kako se zove, prijemni ispit u elektrotehničku školu. I normalno imao sam dobar uspeh na prijemnom ispitu, ali mnogo dece i druge je imalo. Nije to bio težak toliko prijemni ispit i imao sam jako dobar prosek. Znači, mogao sam lagano da se upišem, ali veliki broj je dece. Normalno, oni koji su imali poznanstva, veze, oni su se upisali, ja nisam imao tu varijantu. Budi iskreni, koji su ipak bili bolji od tebe. Nemoj tako. Ali to je uticalo da sam upisao školu za koju uopšte nisam mislio da ću ikad da je pohađam, a to je saobraćajna škola u Zemunu. Škola do škole. Srednja fizkulturna. Ja pobegnem s šasa i gledam, šta rade ljudi koje ja... Dobro da njih sam i poznavao. Tako da, eto, to se dešavalo. A Žika je bio kao neko zamorče. On je bio najstariji i otac je praktično sve na njemu. Ja se provlačio. Kad sam mu ja rekao da ću profesor da sam bavim muzikom, onda je bilo ono, šta sad? Ali ima podršku, odnosno njih dvojica rade i Žika kažu, on je uspešan u tome i ne vidimo nikakav razlog zašto se ne bavio profesionalnom muzikom. Tako da sam se ja provukao. Ajde se vratimo na... Bez posledica. Rok. Pa da, upravo to mislim da je trenutak kada vi prvi put čujete kralja rock'n'rolla, da se onda nešto trajno promenilo zapravo i u vašem umu i u vašem srcu. I počinjete da slušate tu muziku i sada do prvog instrumenta dolazite sada, da li zbog toga što je otac prepoznao neki vaš dar ili upravo da motiviše Žiku da popravi slabe ocene u školi? Da, to je. Pa već sam pomenuo ta saobraćajna, ja sam je odlazio na časov i završavao sa jednom sveskom u zadnjem džepu od pantalona, od farmerki. Tako da uopšte nisam bio zainteresovan kada je ta škola bila u pitanju i već kao 14-15 godina paviljoni gde smo živeli i mi smo bili u 23. paviljonu, u 22. bata Tanasije Živković odjedan put dobija ploče, 45 obrtaja, male one single ploče, ima gramofon i zove da čujemo, zove ekipu, društvo tu iz okolnih zgrada. Kod njega. I ja tad prvi put sam čuo i za Elvis Prislija i
ovog Little Tonya, Fez Domina. Pre toga sam ja na radiju slušao neku muziku, ali to nije bilo u ovoj količini i ovako. Nije to zvučalo kao preko gramofona. I tu sam se, kako da vam kažem, to kao prva ljubav. Električna gitara i zvuk električne gitare. Neverovatno koliko me to opčinilo i samo mi je to bilo u glavi. Ja sam, sećam se, imao sam mog Patošković Ratomir. Sedi do mene u saobraćajnoj školi i mi ne slušamo nastavu, nego crtamo kako bi izgledala električna gitara koju bi on i ja napravili, na primjer. I u drugoj godini, na polugodištu, pred polugodište, imao sam jako puno, skoro sve slabe ocene. Otac je bio u školi da proveri kako ja tu stojim, kada su ocene u pitanju, kad je video kakve ocene imamo, on me pita, čoveče, da si ti sposoban jednom, ne normalno, da si sposoban da nemaš slabe ocene. Evo, na primjer, sad na polugodištu. Ja kažem, ja mogu sve da ih popravim. Ne može da veruje otac da mogu 7-8 slabih ocena, na primjer, da popravim u roku od mjesec dana. I ja rešim i krenem jednu po jednu, jednu po jednu. A čekajte, on je obećao gitaru. I vrlo dobro im završim. Ali uslov je bio da mi kupi gitaru. Nisam ucenjivo, nego sam otac je rekao, ako ti popraviš, a ja nije ni očekivao da ja mogu da budem vrlo dobar, šta ti želiš? Šta bi ti voleo da ti ja poklonim? Ja onako lupim, kažem, gitaru. Znači, akustičnu gitaru, neku najjeftiniju, nema veze. I tako, kad je mojim popravljanjem ocena, vrlo dobrim uspehom, na polugodištu, otac ispunio obećanje i ta gitara nekako promeni kompletnu situaciju u kući i trasira na neki način naš dalji životni put. Slušajući Žiku, ja nešto razmišljam. Kao da se on žrtvovao, malte ne za nas. Mora da uči, mučeni. Mora da uči. I onda kada je ušla prva gitara. Jeste, tako je bilo stvarno. Ali onda je nastao novi problem. Trojica braće, svi bi voleli da svi... A dve gitare. Tako je. A dve gitare. Dve gitare. Moralo jednu napraviti. Meni nije bilo ni jedna namenjena. Kako ste rešili problem, dragi? Prvo, ja sam bio najmlađi, normalno. I nisam bio toliko inficiran kao Žika što je bio. On me uveo u ceo svet rock'n'roll muzike i uopšte muzike, normalno i rade. Te dve gitare su bile njima namenjene. A onda Žika je rekao, pa ok, nas dvojica imamo gitare, a nama fali basista. Kao ja ću svirati bas. Pa ja kažem, da, ali ja ne znam ništa. Pa kažem, za bas ti ne treba mnogo da znaš. I onda oni naprave meni bas gitaru. Kako naprave? Ali to se sve dešava, akustična gitara trpi nas trojicu. Kako? Ko uvati tako, kida žice, ja idem, kupujem, menjam i tako dalje. Učimo sami. Neko nam nešto pokaže. Znači, kako da vam kažem, ljubav prema instrumentu, ali nemamo niko da nam pokaže ništa. Praktično samouki. I samouki, totalno. I znači, tako mi to na toj gitari do 61. godine, kad otac i majka odlaze u Rim kod njihovog prijatelja, Jatovog predstavnika, da provedu nekih 10-15 dana i da kupe nešto sebi, neke sitnice. Tada je bila privilegija uopšte ići preko i dobijati te vize, pasoše i tako dalje. Jako se strogo gledalo na to. To su znači 60. godine prošlog veka. I tata i mama kako su otišli u Rim i kad su ugledali šetajući prvo večer, oni su nabasali na izlog muzičkih instrumenta. I kad su videli gitare, ja mislim da otac je prihvatio, a da je mama ipak inicirala
Pa bilo bi lepo da kupimo deci ove električne gitare. Ne treba nama, ajde deci da kupimo. Da. I sve to, tu malu neku ušteđevinu koju su imali, oni su nakupili dve prelepe eko gitare. I pojačalo. I malo pojačalce na kojem smo mi kasnije svirali sva trojica. E, kad su došle te gitare, dragi, nema gitaru, jer ja imam po starini normalno, rade normalno, a dragi... I po znanju. Šta, dragi? E, njemu ćemo da napravimo. I njemu smo stvarno napravili gitaru. Velika šteta što je nismo sačuvali. Bila je lepa, ona nije bila ružna, ona sklepana gitara, nego lepo izgledala sa čehoslovačkim forte magnetom i kako je ona štimovala i šta se čulo sa te bas gitare, ja pojma nemam. Nemamo ni jedan tonski zapis iz 62. godine, 63. ali da imamo, verovatno bi se sad smejali. I onda su poleteli albatrosi. Da, albatrosi su poleteli 62. godine, maja mjeseca. 61. Ne, druge. Druge, a? 61. su kupili roditelji... Gitare. Imao sam ja tu dilemu, ali sam svojevremeno, gledajući po ono što je ostalo od oca, pasoše, pronašao da su u Italiji bili 61. godine. Posle leta Albatrosa su došli džentlmeni, a nekako je trebalo javno prihvatiti rock'n'roll i mislim da ga je prihvatio i drug Tito i slušao džentlmena. Kako je to bilo, dragi? Kako pamtite taj susret sa... Za njegov rođendan ste svirali, ili tako? Da, do džentlmena je bilo još par grupa. Ja sam svirao u gostovo malo u ovim Alasima, Žika da je svirao, Beduinima, Siluetama sa Zoranom Mičevićem, da bi došli do džentlmena. Desilo se tako da smo dobili, to je velika čast, svirati na Danu mladosti. To je dan posvećen Josipu Brozu Titu kao njegov rođendan, tada je bio zvanično. I kad vam neko ponudi tako nešto kao mogućnost da svirate, normalno to se ne odbija, niti se postavlja kao uopšte pitanje da li da ili ne. I ono čega se ja sećam da je to, meni se nekako kroz neku maglu prošlo, da budem iskren. Ali Žika se mnogo više detalja... Ma to je bilo... Dođite kao danas u toliko i toliko sati u hol Doma omladine, i donesite svoje instrumente, mi dođemo, donesemo u to vreme, to je bilo, pa da, već smo imali maršala. 67. 68. godina. Velike one, velika pojačala, prava, ozbiljno pojačala. Sada ih imamo, to bi bilo fenomenalno, imali bi vrhunski instrument, kad su pojačala u pitanju, ali nismo sačuvali. I mi smo morali da otvorimo to pozadnje. Dragi se ne sjeća. Mi smo morali zadnju ploču, sve zavrtile. Pa ne, ti si bio ponometan, ja nisam bio baš... Zbog sigurnosti, je li tako? Da, da, da se pogleda šta ima unutra. Jer kutije su velike, one su... Ozbiljne bezbednostne službe. Četiri zvučnika po 12 inča unutra i moralo je da se pregleda. Kad je to pregledano, nema ništa, zatvori se. Mi smo probali, doviđenja. Do sutra. Toliko i toliko sati da budete ovde. Ostaje čovek koji čuva naše instrumente i pazi na njih. Da neko nešto ne ubaci slučajno. Da. I sutra dan smo došli, postavili se i sad čekamo. Sad ko zna koliko smo čekali, pojma nemam. Ali vreme brzo prolazi, gužva, narod, ulazi svita sa Titom. To prvi put da ste ga videli uživo? Jovan, da, prvi put. Na znak nekog tamo, ne znam, nija u odelu, verovatno policajac, ko zna po kojem rangu. Može, može. Sad mi počnemo da sviramo šta smo svirali, ja pojma nema. Ne znam koju smo pesmu svirali. I mi za Tita i sve ostale sviramo. On prolazi pored nas, pogleda,
onako kao hoće da zastane, neće, produžava dalje, penje se u stepenice, već gore čeka neka druga varijanta, stop, tako da ne znam ja koliko to traje. Ja mislim da 20 sekundi da je bilo. Možda, sekunda, možda i svih 30. Da. Ali, eto, ostalo je u biografiji u grupe da smo svirali. Da, ali onda nekako kreću vrtoglavo stvari, barem iz moje perspektive. Kako gledate na to da samo, ne znam, 3 godine posle osnivanja benda vi dobijate šansu da svirate u legendarnom londonskom klubu Marquee, gde su počeli najveći od Rolling Stonesa pa nadalje? Pa nema benda koji nije svirao u Marquee-u. Da. Mislim, značajnijih benda u svetu. Tako da, eto, mi smo uspeli da neko zasviramo. Pa sticam okolnosti. Mi smo otišli da kupimo muzičke instrumente. Odnosno, mašale, gitare i tako dalje. Imali smo tamo drugare koji su živeli i koji su se bavili u stvari širenjem garderobe i pravljenje čizama sa onim velikim platformama za Slade, za Santanu, za ljude koji su se bavili nekom vrstom umetnosti, a to je u stvari najviše muzike, muzičara bilo. I to poznanstvo naše sa tim drugarima je bilo ono varijanta, čekaj, došli ste ovde, 7 dana ćete biti, hajde pokušamo da negde taj materijal vaš ponudimo, da vidimo kako reaguju na to što vi radite. I onda... Oprostite, moram da napravim digresiju. U toj garderobi svirali ste na Tašmajdanu. E, pre neki dan sam se sreo sa Mladenov Ivanom Vančom, koji je šio tu garderobu, koji je živao tada u Londonu. E, baš smo pričali, evocirali uspomene i tako dalje. Tako da mi on čak u nekom trenutku, kada sam ja rekao da, eto, dotakli smo se narkomanije i ti poznati muzičari u to vreme, od Jimi Hendrixa pa nadalje, koji su nisu napunili ni 30 godina, a već su pokojnima. Kaže, ma de, kaže, kakva marihuana, kaže, već su u to vreme bili na teškim drogama i tako dalje. Jedno, ali on zna, jer je bio u toj ekipi poznatih svetskih muzičara, baš zbog toga što im je šio garderob. Ako se dobro sećamo, prostite, Peca Popović je pričao da je valjda Hendrix naručio kod njega par čizama bukvalno pred smrt koje nikad nije pokupio ili neku jaknu. Verovatno. Carlos Santana, na primjer, redovno kada je dolazio na evropsku turneju, svraćao kod njega i on mu je šio po meri garderobu. To su bili oni mantili kožni, neki od zmijske kože i tako dalje. Tako da i nama sašio u tih 7 dana koliko smo mi bili u Londonu i u toj garderobi smo nastupali u... Pa da, ali on je nama sašio tek onog trenutka kad su mi saznali da ćemo imati nastup u Marquee. Pa njegov kompanjon Željko, kaže, ili imate vi neke ploče tu sa sobom? Kaže, imamo neke single ploče, nešto smo poneli. Ono, da podelimo poznanicima, prijateljima. Ajde, dajte mi, kaže to, pa da i nije ga mrzelo i obišao je par diskografskih kuća, izdavačkih, velikih, poznatih u Londonu. Niko nije bio zainteresovan do CBS kompanije. Neki momak. Probali su da ga pronađu iz Croatia Recordsa. Izgleda da je sve te snimke koje smo mi snimali ponos sa sobom kada je napustio CBS. I ne postoji u njihovoj arhivi. Postoji dokumentovano, može sad da se pronađe ko je sve učestvovao, kad, kojeg datuma u Marquee klubu i piše i u grupa tog i tog datuma, ali snimaka nema. I uglavnom, mi smo mogli da smo ostali, ko zna šta bi bilo sad, to su pretpostavke. Ali... ali prvo jedna tema, koliko sam ja čuo, vaše prve pesme koje ste tamo svirali su bile neke džez ili tako nešto, gde je bila hladna reakcija publike. Tek kada ste zasvirali svoju autentičnu muziku, reakcija je bila fenomenalna. I da li je to poruka zapravo autorima sa ovog prostora da ne treba da se stide svoje tradicije, već upravo da je neguju, jer to je ono što svet očekuje od njih? Da, da, pa mi smo mislili time što se nalazimo u Londonu, da treba da sviramo u stvari na neki način njihovu muziku, da im pokažemo kako mi vladamo tom vrstom muzike. Međutim, to je pogrešno. Raša je na sred koncerta
Žiku, daj bre, menjaj, kaže, ajde, i krenemo. I onog trenutka kad smo krenuli sa, ajde, ono što mi, što smo tad imali, a to je kosovske božure. Je vam to Peca Popović napisao par stihova kosovskih božura? Jeste, jeste. Da, da, da. A to su njegove reči, koje mi neki put pevamo, neki put ne pevamo. I jedini svedok iz Markija. On je jedini živi svijet. On i još jedan, izgubio sam vizit karticu, on radio je u Zavodu za udžbenike i izgleda ga Peca zna. I da, valjda su se sreli i nekako, kaže, a znam, ja, kaže, jeste bio i on. Ali Peca je putovao sa nama. Znači, on je iz Beograda krenuo sa nama i sve je to proživio i doživeo. Tako da, Pecu bi trebalo u stvari pitati. Možete zamisliti Pecu? Hladno Peca u kombiju, crklo grejanje, da se smrznemo januar, februar, mart mesec. To je bio februar mesec. Februar, da. Hladno, Bože, sačuvaj, i on u košulji da ne isprlja jaknu jer ide u London da uzme intervju od grupe Slay. Tada, vrlo popularne grupe. To, kad se sretim i kad pomenem Peci, smijemo se svi. Ali bilo je tako. To je jedno sjajno iskustvo. Nikad se više nije ponovila takva neka mogućnost i ponuda. Ali mi ne žalimo, obično kažu, jel žalite za nečim što niste uradili? Ako nismo uradili, onda čemu žalite? Ovo da odgovorim direktno. Znači, ako grupa nosi nešto sa prostora odakle polazi, znači iz Srbije, onda nikakva greška nije prezentirati svetu taj melos, normalno upakovan, već u kojem stilu želiš. Iako se ukaže prilika, iskoristiti je u smislu probati, pa ako ne uspeš, imaš gde da se vratiš. Budete svoji, budete originalni, budete istrajni. I sve će biti uredno. Izaberite kao sportova umjesto londonske turne. Dakle, odmah ste dobili ponudu da snimate, ponudu da svirate na koncertima Allman Brothers Benda. Na turneji. Ali ovdje ste imali zakazani koncert u hali sportova. Kako je moguće da je to prevagnulo? Jer samo hala sportova ili je neko bio na putu? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Beba je bila na putu, tako? Pa dobro, bilo je. Da, da, da. Jeste, ali... Ta 73. godina onako vrlo je značajna kada je moj život u pitanju, ali nekako mi je bilo lakše da kažem ne, hvala, zbog svega što se dešavalo kada je grupa u pitanju i privatni životi, nego da krenem u totalnu neizvesnost. Ja sam jako dugo bio u varijanti kako ste mogli to tako, kako niste, kako. I onda u jednom momentu kroz prava razgovora ti u stvari shvatiš. Tada se u to vreme u Jugoslaviji dešavalo, to je nešto, bujalo je sve. Bujao je film, bujala je knjiga, bujalo je naš rock and roll, bujala je muzika, dešavalo se. I oni su izabrali u tom trenutku iz ove perspektive nejasno, iz one perspektive potpuno logično, ma ajmo kući. U tom momentu sam već bio u ozbiljnoj vezi i brak posle nekoliko meseci, tako da meni se baš nekako i nije išlo. Mislim da je ta putanja koju smo mi išli definitivno stigla do ovog vremena, do ovih godina i da je to bila prava putanja. Ja ne mogu to drugačije da objasnim. Ali, ajde da skrenemo priču u drugom pravcu. To je, obojice ste rođeni u Kraljevu, samo 17 dana, dragi, je živeo tamo, ali kada se pomene U grupa, odmah u glavi svi imaju Zemun i Dunav. Pa mi je već jedno 23 godine. Rođeni u Kraljevu, a živimo... Ceo život, relacija Novi Beograd-Zemun i to su te dve destinacije koje karakterišu nas s obzirom da su to dva jedina mesta gde smo boravili, gde smo proveli neko vreme. Kada je Žika kupio stan
2000. godine. Je li 2000. je li tako? Da. Onda je rekao, došao sam u Zemun i odavde mogu samo da me iznesu. Znači, odavde se ne selim. Ja, mislim, mi smo svakodnevno bili u Zemunu. Ja smo živjeli na Novom Beogradu. I čak i u Beogradu, kad smo živjeli svaki dan, jer su drugari bili u Zemunu. I Rade još ranije nastanio u Zemun. I ta ljubav prema Dunavu, prema tom nekom malom gradiću. Zemun je jedan mali gradić, jer ima i pozorište. Imao je tada 4-5 bioskopa, fantastičnu pijacu. Neko, ne znam, odmah morate da ga zavolite. Ljudi su mirniji i strpljiviji nego što su u samom gradu. Sad svoji 17 dana. Kako smo došli vozom koji je putovao verovatno celu noć, tada od Kraljeva do Beograda, toga se ne sećam. Ali se sećam kad smo stanovali kod Baba Staze, kako smo je zvali, a ona je imala dva, to je bila 47. godina, znači 1947. Kad se dragi rođen. Ja imam 5 godina, on ima 17 dana i ja pamtim da smo bili svi u jednoj sobi, ali bukvalno svi, kod Baba Staze koja je imala konje i kola i koja je bila kočijaš i radila sa... Čekaj, ali ona je imala i jarca. Ne, do nje je bio deda Raja koji je imao koze i imao je nekog jarca. Mi smo se kao deca, ja sam se strašno plašio tog jarca, pogotovo njegovog nekog teškog, neprijatnog mirisa koji se širio celim tim krajem. Ali kao mali, kao beba, znači, plakao nevjerovatno. Grao se kao ja. Niko me nije razumeo i shvatio. On je bio samo gladan, stvari. Ostali sam bio gladan. Teška vremena. Kažete da se jasno sećate i tih ratnih vremena, ratnih godina. Pa ne, to su neki... Fragmenti, verovatno, sećate. Novinari objavili... A to nije tačno. Pričali smo tako nešto. Znate, kad sedne ekipa i onda pričamo o svemu i svačemu, ja pomenem da se sećam kad je oslobođenje ono bilo i vojska prolazi pored naše kuće, to je taj put Kraljevo-Kragujevac, Tucanik u to vreme, još nemamo struju, iako smo samo 7 km udaljeni od Kraljeva i na samom putu. I u našu kuću dolaze ranjeni borci. I tu borave par dana da bi se oporavili i da bi nastavili put dalje. I ja to pamtim, ja mislim to pričam o tome. I kako se zove onaj Kramer? Dragan Kramer. Dragan Kramer. I on napiše neki članak i kaže Žika Jelić pamti Nemca. Tako nešto, seća se Nemaca. Kao broj jedan iz Alan Forda, pamtite. Ali da kažemo još nešto što je ovako obeležilo vašu biografiju, a to su brojne nedaće. Dakle, neki ljudi prožive mirno svoj život bez da su ikada imali neke rizične situacije. A vi eto sa 8 decenija nekoliko zaista ono pogleda smrti u oči. Da li je to bio požar sa automobilom, nekoliko saobraćajnih nesreća, dva puta strujni udar, korona? Bilo je toga. Ja samo vam kažem, kao što vidite, ja nemam šta da odgovorim na to pitanje vaše posljedno ili na tu konstataciju. Žika je taj koji može sebi o tome da priča, jer je on doživeo, preživeo, a i mi sa njim. Pa da, sad se zafrkavaju, tako da na konto toga, ako treba nešto da se desi, idi na Žikinu stranu, on će ja preživi. Jeste, stvarno, znam mali broj ljudi koji tako nisu uspeli da prođu mirno ili da prožive svoj život
nego su im se dešavale baš onako opasne situacije kada se za malo izgubi život. Ja imao sam silnih tih pehova, znači izrečeno je već i strujni udari i saobraćeni udesi i tako dalje. Kada je auto u pitanju, što je bilo jako opasno, motor takođe, to bilo ko da vozi motorom mora da očekuje. To je definitivno. Kad tad. Ali ja se sećam prve situacije kada onako kada se lako izgubi život, ja sam to izmerio da mi je trebao samo jedan gutljaj u stvari. Šta se desilo? Baveći se sportom, imao sam veliku potrebu za slatke, nešto slatko. Mama je bila kao većina u to vreme jako dobrih, vrednih domaćica koje su pravile slatko od ovoga, od onoga i tako dalje. Ja sam obožavao slatko od trešanja. I u špajzu je bila tegla koju nisam zatvorio, bila je otvorena. Mrak, ne paleći svetlo da ne bi probudio već zaspali roditelji Dragi i Rade. Ja ulazim onako u mraku i iz tegle naginjem da uzem to slatko, ne kašikom. Osa koja je ušla unutra, ona je bila živa, ali nije mogla da leti jer se krila bila ulepila. I tačno me ubode za vrh usta. Znači, ja kako sam nago, zato kažem, jedan gutljaj me delio. Da sam je slučajno samo, eto, za 5 cm, što se kaže, prineo grlu, ja ne znam šta bi bilo, verovatno. Jer ne mogu da vam kažem kojom brzinom je meni gornja usna otekla i bila abnormalno velika i bela. Do te mere da je to bilo strašno. Ja sam se u momentu izdeformisao, a posle jedno 3-4 dana nosio sam crne ovde podošnjake od te količine tog otrova koje je ubrizgala osa. To da se desilo unutar grla, sigurno ne bi preživio. Ali pričamo o nedećem upravo zato da znamo kako se preživljavaju i kako krize koje nastaju iz njih mogu da se prežive. Činilo se posle te nesreće u Nišu i paljenja kombija da vam je trebalo mnogo vremena da se vratite, pa su vas neki i obeshrabrivali. Dragi, ipak ste uradili pravu stvar, vratili se na scenu, uspeli da vratite dugove jer je sve ostalo upaljeno u tom kombiju, a Žika na sreću živi zdrav posle toga. Čak ste pomišljali da budete vozač GSP-a? Pa dobro, ja volim da vozim i dan danas vozim. Ljudima je to neobično, a meni je to uživanje. Šta je bilo? Bilo je, desilo se da našom nepažnjom si nije moglo da upali kombi i mislili smo da nešto sa pumpom za gorivo nije u redu. Tad se to rešavalo tako što uzmite malo benzina pa sipate u grlo karburatora i zaverglate i on upali. Međutim, nama se to desilo, pošto je motor bio unutar kabine, sedeli smo ja za volanom, Dragoljub i ti. Ti pa Dragoljub, da. I Žika on u kantu, ja zaverglam, ništa. Međutim, nisam uopšte razmišljao o tome da ne verglam drugi put dok on ne skloni kantu sa karburatora. On je držao kantu nad karburatorom, motor sa unutrašnjim sagorevanjem u stvari ne zapali unutra, nego vatra izbije napolje, momentalno uhvati onu kantu koja je bila kao bomba i... Ja sam uspio samo da bacim tu kantu iza mene na drugi red sedišta koji je bio prazan. I pa nam je služilo ovako ako hoće neko da se odmori. Dragoljub je brzinom munje izleteo na vrata, Dragi, ja sam ostao u sredini.
I onaj plamen mi uhvati nogu i eto, to se desilo da sam završio, morao sam da se lečim. Pa ne znam sad koliko je to bilo dugo, ali jedno, dva meseca, tri sigurno. Dragoljub je otišao u Lebisol, pitao nas i dobio poziv u stvari da bude bubnjar kod njih. Dragi, s obzirom, ja sam rekao, baci to sve, instrumente ćemo da nabavimo nekako, šta ja znam. Međutim, Dragi, dok sam ja ležao i oporavljao se, išao, putovao preko, nalazio delove, donosio, popravljao taj kombi i osposobio ga, neverovatno, da posle par meseci taj kombi je bio totalno u funkciji. A kažem vam, ja bih to na otpad bacio i ne bi se petljao oko toga. On je dosta vredniji. Vratili ste brat. Se na scenu. Ja, ali šta je panika? Pored Dragoljuba dole je stajao aparat za gašenje požara. Ali u toj panici on je totalno to, zaboravio da je to tu. Dok sam ja napravio krug oko kombija da dođem do, tu, do tih vrata, već je Žike bio u plamenu, taj aparat isto bio u plamenu i gotovo. Bora Đorđević je napisao jako duhovitu pesmu za sve vaše te nezgode, a bank je sedam, čvrste sam građe, zato se ne dam. Da. Mislim da je red sada da napiše nešto a bank je osam, je li tako? Pa, kaže, zvao sam ga ja skoro. I rekao, Boro, bank je osam, nije bank je sedam. Pa, tako je. Otpevaj ti to, a bank je osam i pusti publiku da ti odgovore. Kada sam motor prebrzo sebi sam život ozbiljno ugrozio, sebe sam smatrao šampion, dok nisam završio pod kamion. Pretekoh jedva, a bank je sedam, čvrste sam građe, zato se ne dam. A, Žiko, vi kažete Bori da sprema oni stihove, a bank je devet i bank je deset. Pa to je već bolja varijanta, tako tu će naći pravu rimu. Jer ovih osam će proći brzo. Tako je. Samo sam zaboravio da kažem ranije, kad se pominjao film Darko, i skoro, danas sam ga zvao i pitan ga šta je sa filmom, ili to stoji negde. Kaže, od 1. novembra ide. Biće će u bioskopu, normalno, tako da. Je. Ići će. A mi ćemo emisiju završiti sekvencama sa fantastičnog koncerta na Tašmajdanu, gde ste pokazali ko ste i šta ste po ko zna koji put i gde su vam se na sceni poklonile najveće zvezde iz čitavog regiona. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Bio je ovaj porodični krug zaokružen bratskom ljubavlju koja traje toliko ima dugo. Ima puno toga još ne ističeno. Uvijek sam ipak udaljen jednom. Ne, meni odgovara ovo položaj s obzirom na probleme sa kukom i baš sam se ovde fino namestio. Hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama. Prijetno večer. Prijetno večer.